Jel da? Pa piši ga, aj sad. Svonim? Idemo. Ne, govori ti sad. Govori ti sad. Sad se to dešava, ali sad se stvarno došla od zatiška da slušaju oba svoje kao da su vrtiči. A nećete kapirati, pa nemoj jedate ja. Ne, znao, ne mogu kapirati. Znaš kako mi je objasnila, ja koja već poznam. Ovo ti je autoput, ja ti je autoputem piči. To je to. Ovo ja. Kada što ti to me zvuši? Vičem ti, vičem. Pošto mi je cijela zapala. I da iđe ti za jednu. Slobodana. Te. Pa ja ne znam, moram ću... Moram ću ovaj... Ali to nije tamo, nije tamo, to je tamo. On je javio da pokvari svaku žutu. Ne, ona misli da je to tako dobro rađeno. Znaš, autoput, rekao sam da, autoput uopšte nije... Moram ću idem sada redovno sa njim, sa autoput je rao. Kad je žena... Kad je jako toplo, kad je jako toplo. I znaš, napravi se one... Jednostavno, ovo to kod... Ne čujemo! Da. Kad izađe gledat ćemo, kad se vrati sa kariba. Pitaš, pitaš. A što? Da, da si mogla da priđeš cijel autoput. Zato je... A dobro, to je bilo predavno. Ne znači, ne znači.